Ćao svima! Danas ćemo da se bavimo malo trendovima i modom generalno kao takvom u smislu trendovi ne samo kroz garderobu, nego generalno neki trendovi koji se danas propagiraju, vuku i tako dalje kod nas ovde u Srbiji i Beogradu, a to su uglavnom se odnosi na ceo Balkan. Namenski sam danas bez strunke, šminke, nemam puder, nemam maskaru, sa cviđama, sa čupavom kosom kao i uvek. Zato što mislim da bi danas u moru ovih trendova koji se profuravaju, jel te, i koji se tiču uglavnom fizičkog izgleda devojke, mislim da bi bilo lepo da postoji neko ko će da malo pokaže neku drugačiju stranu. Što se tiče modnih trendova, kada kažemo modni trend, uglavnom pomislimo na neki tip torbe koji se nosi, uglavnom pomislimo na neke štikle, pomislimo na neki kroj, recimo, ne znam, sada je u trendu šort sa dubokim strukom po koji je otkrio pola zadnjice i tako dalje. Uglavnom pomislimo, znači, na neki određeni komad koji sada svi furaju, svi nose, recimo, one čupave papuče sa krznom odranog zeca. Uglavnom, dakle, pomislimo tako nešto. Kad malo dublje zađemo u modne trendove, trenutno poslednjih, recimo, 5 godina, sad lupiću, modni trendovi se uglavnom više se bave fizičkim izgledom devojke kao takve ili momka kao takvog. Dakle, što se tiče fizičkog izgleda, u trendu je da se svi furaju, prepucavaju u teretani i tako dalje. Retko koga ćete videti da ide u teretanu da bi se bavio normalnim sportom, da bi se održao u kondiciji i tako dalje. Recimo, ja u teretani radim neke druge vežbe, da držim kondiciju, da održim rastegljivost mišića, bavim se više tim nekim stvarima koje sam radila i dok sam se bavila sportom, a manje se bavim tegovima i pucanjem mišića za Instagram ili bilo šta drugo. Danas, recimo, što se teretane tiče, više nije u trendu da se ide u teretanu zbog sporta i zbog kondicije, i zbog tela i zbog zdravlja, već je više u pitanju opet taj neki Instagram trend, ta neka priča da se ostavi utisak, da kažu kako ima dobro dupe, vidi kako ima ravan stomak i tako dalje. Najmanji broj ljudi u teretani je tamo zato što voli da trenira, najmanji broj ljudi tamo je zato što voli da se bavi sportom i tako dalje. Ista priča je u pitanju i kada se radi o ženama generalno. Većina gleda da fura te neke modne brendove i većina gleda da izgleda na određeni način, da ima puna usta, da ima nadograđenu kosu, da svi imaju kosu iste boje, svi imaju identičnog šminkera. Recimo, vi kad pogledate sve naše pevačice, recimo, sve su identično našminkane, sve liči jedna na drugu. Imaju istog plastičara, imaju istog šminkera, imaju istog trenera, identično izgledaju. Mi imamo trend koji se trenutno propagira i svi prate slepo taj trend i onda dođemo do toga da meni neko kaže, najveći kompliment koji dobijem, jao kako si ti normalna. Druže, to meni nije kompliment, to meni samo pokazuje koliko je svet otišao gde ne treba. Ili onaj drugi tip komplimenata, dakle imamo ti si normalna devojka, jo pa ti nisi nafurana, lepša si uživo nego na slikama. Ljudi, to samo komplimenti koje mi devojke dobijamo govore o tome koliko su danas trendovi poremećeni potpuno. Kad stavite onda na papir, recimo, psihu, kada se radi o psihama, većina devojaka danas, pričamo o devojkama zato što su devojke te koje prate trendove uglavnom, imaju muškaraca naravno, ali kada se radi o devojkama, većina njih je u fazonu završila sam fakultet, ekonomija, pravo, ovo ono, radi ako radi, uglavnom je poenta da i ako radi u nekoj dobroj firmi, da se slika u liftu, poslovno obučena i onda neki hashtag biznis, ne znam, nešto. Niko se više ne bavi time da ulaže u svoj mozak, da ulaže u svoje telo zbog zdravlja, da stvara neku vrednost sebe kao ličnosti. Uglavnom se danas sve bavi time da svaka osoba pravi neki lični marketing
a sve se manje bavimo time da to bude neka vrednost koja će trajati, koja će se nasleđivati i tako dalje. Pritom ja mislim da uopšte toliko to nije stvar vaspitavanja, kao kad meni kažu pa da ti si iz normalne porodice, ovo. Ne, da se razumemo, meni u mojoj porodici niko nije propagirao da ja treba nešto da učim, da ja treba da se ponašam na određeni način, meni svi u kući puše, ja ne pušem zato što mi se neće. Dakle, poenta je da sami naučite da pravite razliku šta je dobro, šta nije za vas, šta ćete iz kog svog postupka dobiti, šta nećete, šta ćete možda izgubiti eventualno. I poenta i jeste da se modni trendovi ne prate. Nikakav modni trend, ni što se tiče izgleda, ni što se tiče oblačenja, ni što se tiče ponašanja, ni što se tiče školovanja. Glavni razlog zašto sam ja protiv trendova kao takvih je zato što kada je u pitanju neki trend bilo kog tipa, onda stvaramo jedan tip ličnosti i onda kad sve postane toliko preplavljeno tim ličnostima, kao sad kad kažemo svi su isti, svi momci su isti i sve devojke su iste, nije bitno, onda se tu pojavi neka osoba sa nekim drugačijim vrednostima ili nekim drugačijim izgledom. Koliko ima ljudi koji se oblače onako čudno, ludački, neki svoj stil. Da se razumemo, ne pričam o sebi, ja se oblačim najdosadnije moguće. I onda s jedne strane ta osoba toliko odskače od cele te gomile, ali s druge strane nema nikog svog s kim bi se našla. Ljudi više nisu individualisti, ljudi su jedan od i tako dalje. Tako da mislim da zbog toga treba izbaciti trendove kao takve, odnosno trendovi treba da postoje da biste vi videli otprilike kako se kreće društvo, promene koje se dešavaju kroz vreme i tako dalje. Trendovi su postojali i postojaće. Ali smatram da individualno gledajući svi mi treba da uzmemo trendove u obzir, ali ne da ih slepo pratimo. To je recimo isto ono, ja kad kažem ne volim modne blogere, ne zato što oni rade nešto loše, bože sačuvaj, uvek ću da podržim i ako, ne znam, Zorana napiše knjigu, ja ću kažem bravo devojko, treba to napisati, da ćeš nekom da platiš ili ćeš ti, nije ni bitno, treba to prodati, treba to uvaliti, nije ni to tako lako. Uvek ću podržati kada se radi o tako nekim stvarima u smislu biznis modela itd. Ono što ne mogu da podržim je da ne mogu da podržim da se neko obuče na sebe kao lutku, slika, postavi i kao wow, ona je modna blogerka. Ne, nije, ona nije ništa novo tu donela, ona je samo postavila nešto što još 10 njih istih radi. Pitanje je samo koje boje voli i da li je neko girly style ili je street style, tako da nema tu neke velike razlike. Ja pratim recimo jednu devojčicu na Instagramu, ja bih rekla možda ima 20 godina, ne znam, nema, možda ima 500 pratilaca koji toliko. Devojčica koja objavljuje neke stvari vezano za svoj stil, malo je onako chubby, malo ima je, ali sva je tako cool u nekom svom i fazonu, priča neke svoje stavove, kako ona ide kroz život i tako dalje. To je klinkica jedna, ali vidi se u njoj da je to jedna individualna ličnost, da je to neko ko razmišlja svojim mozgom. Zanimljivo je ovako kad je vidiš kako je neko razmišlja svojim mozgom, potpuno je drugačije od drugih, vidi se da ima neku harizmu. I naravno vidi se da ne prati trendove kao takve, jedino što prati od trendova je to što je bilo u fazonu, sad ću napravim Instagram profil i tu da furam neku svoju priču i vidjet ću da će nešto od toga da izađe. Iako sam ja protiv modnih trendova i trendova generalno kao takvih, ipak smatram da treba svako od nas da sebi stavi na papir šta želi u životu. Onog momenta kad mi imamo listu stvari koje želimo, listu stvari koju ne želimo, mora da se napravi taj neki balans ukoliko želite da uspete u bilo čemu čime se bavite. Ne možete vi potpuno da se distancirate od sveta, od trendova, od toga šta ljudi vole ili ne vole. To je ono što uvek kažem, mora da uvek ima malo komercijala u svemu tome. Ali treba da naučite kako da i kada pratite trendove zarad neke lične koristi, treba da naučite kako da ih pratite, a da to ne utiče na vas individualno i da to ne utiče na vaš način razmišljanja, percepciju nekih stvari i tako dalje. I ako obučem nešto što je moderno, obučem zato što želim da impresioniram nekog iz posla. Zato što želim da impresioniram neku ličnost s kojom želim da se upoznam kroz tu neku temu, zato što ta neka osoba to voli. Lupam gluposti, ono naravno. Ali kažem, i ako pratite trendove,
mislim da treba da imate razlog zašto to radite, zašto želite da budete kao drugi. Nije poenta da budete kao drugi zato što svi su hoću i ja. Ista je priča kao i u modi, treba svako da ima neki svoj stil, treba svako da bude individualna ličnost kako bi ga drugi ljudi primetili, kako bi drugi ljudi počeli da ga cene na neki malo drugačiji način. Mislim da u modi kao i u životu prolazi isključivo originalnost. Sve što liči na nekog drugog vrlo brzo dođe i prođe i od toga nemate ništa da vam ostane za kasnije. Smatram da treba da svako od nas čuva nešto svoje, neguje šta god, da li je to stil, da li je to fizički izgled, razmišljanja, stilovi muzike, stilovi oblačenja, stilovi frizure, brate, ako žele promenim 10 boja kose, promenit ću. Boli me uvo što je balajaž u modi, znači bit ću zelena ako hoću da budem zelena. Ne moram da budem fenserka ukoliko nisam fenserka. Ne želim da budem nakinđurena sa onim 10.000 šnalica bisernih u glavi. Idem na svadbu u roze haljinici, 10 bisernih šnalica ovde, svezanom kosom, kao dete nafrakano s onim šnalicama, samo što nisu šarene, nego su sad biserne, to je kao neki nakit i tako dalje. Sve devojke na svadbama identično izgledaju. Ej, naučite da se malo odaljite od modnih trendova, naučite da se malo igrate sa modom, naučite da se malo igrate sami sa sobom. Nakon toga i iz toga izlazi lični stil, individualnost i naravno sopstveni modni stil koji se potpuno podudara sa tom ličnošću. To je za sad bio jedan kratak video. Ukoliko imate neki predlog za neku buduću temu za mene, pišite mi dole i kažite mi kakav je to vaš stil, šta vas nervira danas, šta je to u modi što smatrate da je dobro, šta je to u modi što smatrate da nije dobro. Kada kažem u modi, mislim generalno na ponašanje, izgled, stilove oblačenja. To je bilo to od mene. Ako vam se svideo ovaj video, bacite lajkić. Ako vam se nije svideo, preskočite onaj drugi. I zapratite me ukoliko mislite da nisam previše dosadna. Veliki pozdrav ljudi, bye bye!